Od jučerašnjeg izveštaja registrovano je 89 novoinficiranih osoba, što ukupan broj zaraženih podiže na nešto više od 10.000. Od početka pandemije u Srbiji je testirano oko 134.500 građana, dok je u poslednja 24 časa testirano nešto više od 5.700 ljudi. Hospitalizovano je ukupno oko 1.400 pacijenata, dok je izlečeno nešto više od 2.700. Na severu Kosova je u poslednja 24 sata registrovan jedan novoboleli, a 4 lica su izlečena. Do sada je u srpskim sredinama na Kosovu od korone preminulo 9 osoba, 83 su izlečene. Epidemiolozi upozoravaju da je virus i dalje u cirkulaciji i da je važno da se poštuju sve preporuke. Preterano opuštanje ne bi bilo dobro, budući da je virus i dalje prisutan, te se ne može izbeći i mogućnost ponovnih žarišta, rekao je za Prvu epidemiolog Predrag Kon. Posebna pažnja, kaže on, trebalo bi i dalje da bude usmerena ka najstarijima i preporuke bi, što se tiče njihove zaštite, i dalje trebalo da budu obavezujuće. Važno je, kaže Kon, da se obezbedi sprovođenje svih mera, naročito u gradskom prevozu i vrtićima. Kon se nada da je mala verovatnoća da ćemo u junu imati virus u cirkulaciji, ali da su pojedinačna zaražavanja moguća do sredine leta.